Šta god da mi ljudi kažu, navešću primjer kako to može da funkcioniše. Jer Mađarska je oterala MMF, zatvorili su kancelariju MMF-a u Budimpešti, oterali su Monsanto, GMO i tako dalje, nacionalizovali su privatne penzijone fondove, stavili su strane banke pod kontrolu i tako dalje i tako dalje. Dakle, Orban je uspio da sprovodi mere čak i kao članica Evropske unije i NATO-a. Dakle, ne postoji prepreka da se borite za svoju zemlju i da radite ono što treba i da stvari idu na bolje. Orban nikada ne kaže šta su ovi pre nas uradili, nego on lepo kaže šta ćemo da rešimo sve što treba da se reši, jer mi smo sad tu. Nije bitno ko je bio pre, bitno je da smo mi sada tu.